Poveri, neka ti bude. Poštovani moji, poveri, neka vam bude. Još jedna lepa poruka za vas. Hristos je rekao carenom čoveku kome je iscelio sina: ako ne vidite čudesa i znaka, vi ne verujete. On je bio žalošćen neverstvom onih iz svoga naroda koji su tražili spoljašnje znakove da bi verovali u njega kao Mesiju. Vera rimskog kapetana izazvala je zato kod njega veliko čuđenje. Kapetan nije sumnjao u spasiteljevu silu. On čak nije tražio da Isus lično dođe da izvrši čudo. Reci samo reč, uzviknuo je on, i ozdravit će sluga moj. Kapetanov sluga ležao je na samrti. Kod Rimljana su sluge bili robovi koji su se kupovali i prodavali na trgovima i sa kojima se često rđavo postupalo. Ali kapetan je mnogo voleo svog slugu i vrlo je želeo da mu ozdravi. Verovao je da ga Isus može izlečiti. On još nije video spasitelja, ali to što je o njemu slušao probudilo je veru u njegovom srcu. Ulazeći u Kapernaum, Isus je sreo izaslanstvo jevrejskih starešina koji su mu izneli kapetanovu želju. Navaljivali su na Isusa sa molbom: dostojan je da mu to učiniš, jer ljubi naš narod i načinio nam je sinagogu. Isus je odmah krenuo na put prema stanu kapetana. Pošto ga je gomila sa svih strana okruživala, mogao je tek polako koračati napred. Kada je čuo da se Isus približava, kapetan mu je učtivo i ponizno poslao ovu poruku: gospode, ne trudi se, jer nisam dostojan da uđeš pod krov moj. Isus je ipak nastavio svoj put i kapetan je najzad imao smelosti da se lično predstavi i da dopuni svoju poruku. Zato i ne držah sebi dostojnim ni da ti sam priđem, nego samo reci reč i ozdravit će sluga moj. Jer i ja, koji sam čovek pod vlašću i imam pod sobom vojnike, rečem jednom idi i on ide, i drugome dođi i on dođe, i sluzi svome učini to i on učini. Kao što moji vojnici priznaju u meni predstavnika rimske vlasti i pokrojevaju mi se, tako ti predstavljaš vlast večnog Boga i sve stvoreno se tebe pokorava. Ti možeš zapovediti bolesti da se udalji i ona će te poslušati. Ti možeš pozvati nebeske vesnike i oni će doneti zdravlje. Reci samo reč i moj će sluga ozdraviti. Kad to ču Isus, zadivi mu se i okrenuši se narodu koji iđeše za njim, reče: kažem vam, ni u Izraelju toliko vere ne nađoh. Zatim se okrenu kapetanu i rekao mu: idi i kako si verovao, neka ti bude. I ozdravi sluga njegov u taj čas. Svima srdačan pozdrav, prijatno.